dragi moji, dobrodošli u još jedan novi video. Nadam se da vam se videi sviđaju. Ekipa, evo nas ovdje u četi mjestu u Italiji. Ja mislim da se tako izgovara. Izvinite ako pravilno ne izgovara. Znači, došli smo tu u Daiko Europa. Firma ona koja se bavi proizvodnjom remenova za auta i šta ja znam još, i hoću da vam pokažem u hladnjači. Znači, ako uspijem da snimim istovar, da vidite da se u hladnjači ne voze samo prehrambeni proizvodi, sladoledi, šta ja znam, salate, lubenice, meso i slične stvari. Znači, vozi se i guma. I guma se vozi, ljudi moji, na plus 15 stepeni i konstantan rad treba da bude motora. Znači, nismo snimali jučer, prekućer i ovih dana malo, ali evo, odlučio sam da vam se javim, pa ćemo voziti ovim italijanskim cestama. Idemo na utovar, sad čekajte samo da vam kažem, na drugu stranu, sad smo na ovoj lijevoj strani, vam obale, kod Jadranskog mora, ali idemo sad tamo suprotno. Samo da vidim kako se ono zove grad. Ja ću da vidim na karti, ako se moram vidjeti prvo na poruci. Terracina, Italija. Sad Terracina, da vidimo samo. Mi smo to juče gledali, sad ću ja to imamo. Terracina. Terracija, provincija. Znači, dođe vamo. Pa da. Kod Latine. Ispod Latine, tu smo već bili. I najvjerovatnije ćemo se mi, a nećemo. Ispod Rima dođe. Evo, pokazat ću vam kako to izgleda. Nadam se da vidite i da je fokus dobar. Znači, eto ga, 224 km, pa ćemo ići malo ovim, malo ćemo snimati ove puteve do utovara. Ako sad budem mogao da snimim istovar, pokušat ću da vam snimim istovar. Naravno, ako budem ja istovarao, vidjet ćemo, eto, uglavnom sve. Sve ćemo vidjeti, sve ćemo se dogovoriti. Ekipa moja lijepa, poštena. Brat Bečiri, evo ga ovdje. Pere zubiće, ja sam svoje opravo upalio kamion. Sad ćemo lagano vamo ići. Tu smo jedno možda iza ove krivine, pa možda jedno 200-300 metara od firme. Tu smo parkirali, industrijska zona. Sinovo smo došli oko 11. Moram prebaciti ovdje na čekiće. Da nam otkucaju malo čekići. I moramo staviti početno mjesto. Italija. I sad smo u fullu, ekipa moja dobra, poštena. Znači, to je to. Nije odavno bila videa s nekom pričom, pa ćemo danas nabaciti neku pričicu, vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. Pa da ne bi ja dužio ovaj uvod, pošto evo već je tu negdje oko 4 minute. Otvoren je boks, dobro je. Mi se vidimo, ekipa, kasnije. Ćao. Thank you.
E, ekipa, evo lagano, 231 km, 4 sata, 11 minuta. Da vidim, pa kuda vodi. Gdje je, predsjedno, to je minus. Nemoj, samo trči pa. A ja, pa nema. Dobro, dobro. Pa ja. To je to. A ovo ekipa moja 4 sata, imamo samo bek. Lagano, evo, krećemo. Evo vidjeli ste kako smo istovarili te gume. Sad ja mislim da idemo vamo na drugu stranu. Idemo po Lubenicu. Najvjerovatnije. Možda ova kamera da stoji kako treba. Koji snima se sada, spikovice, da dobro stoji i nadam se da ću ja to moći sve. Vidiš ti, brate, mi smo trebali s onog autoputa sići ovdje. Ja. No, jesmo mi sišli ovdje da sići, je li to taj autoput? Nije, mi smo brate sišli gore, iznad. Naravno smo išli preko onoga mosta. Jedan, evo, preko onog mosta smo sišli. Kroz ovu, ovamo malo stranu fonda smo, ali nema izlaza s ovih strana. Mi smo juče lutali, jedva smo došli do ove firme, ako vam vjerujete. Mi smo slušali, never.
kritično, ali nema veze, dobro je. Laganica. Samo laganica. Brat Adis nema vremena da nam snima klipove na hladnjače. Radi punom parom. Dajđa isto na hladnjači. Svi pitate šta vozi, gdje je, šta je. Znači, vozi onu Scaniju što sam ja vozio kad sam bio na termotrafiku. I on je sad na termotrafiku. Da vidimo, možemo li ga nazvat malo. Pa ćemo zvati i brata Adisa. Tebe, brate moj, rekao da te ubacim opet u klip, e. Dačka, vam ništa te neće, vama, brati. Če, pa nećeš, brate, pa ne mogu se derati, jaram. Ne valja ti telefon, brate moj. Gdje sam sekundu, ja uključim ovaj speaker, pa bi je novo. E, sad neću, Gračka. A tako, vidiš kako se sad čuješ, jaram. E, eto ga. Pa gdje si, Bratska? Rekao, svi pitaju za tebe, pa da te opet ubacim u klip, rekao je Rane. Da se javiš ljudima malo, da te čuju. To, brate moj. A? Evo, brate, onaj, spičin iz Njemačke, kraja Njemačke, evo ga u Holandiji, sad si priješ Belgiju. Znači... Idemo u Belgiju, godinu, sladolet. Ići u ovo dinu na čestu sladoleta, jednu sladoleta, ako ti loš ponesi, ako hoćeš se potam. Ja, znači hladnjača ide životom, jel? Ma ide, brate, ovo do penzi. A? Samo hladnjač. Kad ideš kući? Samo do penzi. Kad ideš kući? Pa, pričao sam s Ivanom jučer, brat, moj pošteni onaj, i pita me kad ću kući. Pa da sam ja bio rekao, ima svakako rekao do 16. sviđanje. Ja govorim, ja rekao Ivana, od 12. do 16. hoću da se sviđa. Ja? Rekao 16. nek bude krajnji dan, neka od 12. eto kad god vama odgovara, znaš? Ja, ja. I ona govori s Tarislavom, kaže nije dobro. I onaj, kako se zove? Eto, rekli su do 16. svom poslu, ja sam pogledam da mi sviđa. Ajde, dobro je. Dobro je, brate. Evo će mi baš malo te pričam da Ado, bračka moje. Ja, Ado, oće s tobom kući. Ja, Ado, oće s tobom kući, kaže. Ja sam ukapo, ostavio sam i njega sa mnom da ide kući. Adisa? A? Dobro, neće Adisa nama kući, jel? Može i kuće, ne znam, nisam. Ajde, dobro, samo se vi uklapajte onda vas trojica, jedan. Odo smo nas dvojica onda, jedan. Nama odgovara, jedan. Kad mi, brate, idete kući? A? Deseto. Kad mi idete kući? Deseto, kako Bog da. Deseto? Ja. Znači, to je ono... Zavrčano da palja, da je ti kako se dovoljiš to tako izgleda. Pa deseto, brate, moj, prilike, tako, ja. Da, gore, dole nije problem. Pa ja. A nema šta, svakako me u četvrtak, u subotu 10. mi pada 45 sati pauze, nema potrebe da me drži, razumiješ? Ja. Ali ima ne ista stvar, glava ona je od 16. Pa ja. Da mi je ono 45, ne je razloga da me drži. Pa ja, pa ništa, polako, lagano. Šta ćeš? Samo lagano, pjaš, brate, samo pjaš ćeš. To.
i samo miške i samo pozitiva, a? Pa čao, miške nisu bitne, bitne pozitiva, bačka. A to, brate, moj. Znači, pozitiva, samo, samo pozitiva, nijema problema, ba nije što se rete, a sviđa, ba neće biti tako kako to piša. Tako je, brate, tako je. Znači, sve dobro, zdravo. Pa dobro je, brate, hvala Bogu. Eto, jučer je bio na granici sa Poljskom, skoro eto kako ona, gore Sobar je ovaj sadovljen. Pa ovo skroz na krenuši, 1000 km, evo, prevalio sam zato, ostao mi još. Mi imamo, brate, mi imamo non stop 1000 plus jarane kilometara, brate moj. Pa znači kao nisi dvojka, ja to pa to je gospodski, pa to je kod tebe gospodski posao, ja bi sutra to potpisao da radim, nema. Nema žurbije, brate. Dobro, ovaj čura, to pisala. Ovaj sutra listovan, brate, ja govorim, Ivan, imao jučer je tegi oko 2,5 sata vozi, ja govorim da kada poči je pao, ja odu noćnu, da izvrgnem onaj štavu, gore, brate, na krijecu, na desnijeski, gore je haus. Rekode ja u noću, rekao je, pa vam ćemo stiša isto, ma rekuo sam se vati u pjetak. Ovdje možemo stići, rekao ne moj stići, skidat, ja ću skidat. I sinovi, brate, uplete, levo 800 km. Ti si munja, nema vozaci posto, brate moj. To, to, brate, e, kad kažu taki ko su ti da sam vozač, onda sam vozač. Ali još uvijek učimo tako. Like, share, subscribe, brate moj. A? Like, share, subscribe! Nisam se razumio sam. Reko, like, share i subscribe, brate moje. A, obavezno, obavezno, obavezno. Eto, bratska moj. Ništa, budi mi pozdravljen, brate, pa se čujemo i vidimo, e. A ko bude, a to kako, bratska moj. A mi ćemo se dole u Sarajevu, e. A u Sarajevu se vidimo. Pa naravno, bratska moj, ajde, ništa, pozdrav, pa se čujemo, brate moj. Ajde, bratska moj, pa čujemo. Ajde, sretno, čao, čao. E, evo ekipa, vidjeli ste našeg brata. Najđu. Op. Adis. Ide, brat, Adis. Adis, troj. Ide, brat, Adis u klipu, Jesse, brate moj. Šta ima, Jera? Dobar ti. Evo, brate, čekavonica, života. Će, šta je reći, brate moj? Pa došao uredno na termin, imam jedan listovan i utovan. Kaže mi čovjek, sam broj telefona iznad parking, kaže, otvori se, kaj možda mogu ti malo i zaspat. Ha, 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 ha. Boli te briga, boli te briga, lezi spava, jara, sve, nije do tebe, brate moj, ništa. Pa znaš koja je gužba, kiku, e? Pa vjerujem. Jara, da ne dola šta kad je ona ima, e? A bitno je, brate, ja sam ja došao prije termina, sada. Slušaj, da ti kažem ja, brate moj, nešta. Pitaju ljudi gdje si, šta si, rekao, nema Adis, brat, vremena da snima klipove. Ja ću ga, rekao, ubaciti u klip da vas pozdravim malo, jel' da? A? O, brate! Sad sam zvao onog Aldina, daj ću, brate, kaže da hoćeš sa njim kući da ideš. Sa kim? Daj ću. Pa sad on ko meni govori, sad on meni govori, pa rekao dobro, rekao ako on hoće, rekao nama odgovara i ta varijanta. E, slušaj, slušaj, jesi se ti najavio kući 10. brate moj? Jesam. Šta su ti rekli oni, brate moj? Ništa, to. Dobro, ja sam se najavio 10. i mene zove danas.
zove me danas, neću ti imenovat ko me zove, uglavnom pita ovo ono i ja mu govorim desetog za mene i za Emira, znaš. Ja. Eto, tako, brate, pošto sam rekao sam da imam ono rezervisano, brate moj, i zato pita koliko ću ostat kući, ja mu kaže moram mijenjat pasoš. A nemam, brate, ja, da vidim, gdje mi je pasoš, moj. Nemam ja, brate, evo, pasoš, jarane, evo. Nema, jarane, znači, pun pasa, porte, pun. Nemam, jarane, moram mijenjat, brate moj. Moram, brate, onaj, ne može kad udaraju pečata. A ja, ne može ko mene pasoš godina i po dvije plafon i gotovo, jaran. Dobro, sad će moći malo više zato što ne idem dole više, ono, znaš. Ne radim, ono, postaje lopa. Da, ne prelaziš granicu non stopa, će sad trajat malo duže, hvala Bogu, jaran. Eto, dobro. A prije, ono, brate, pa snimam ja klip, brate, moj. Rekao te malo stavim, jedan od te ljudi. Brat Ac! Brat Ac! Malo ljudi čuju, ba, poželite, brate moj, ba. Evo, brate, sad dobili opet ove nove 50 giga, sad ću ja i live pustiti, jarane, danas. Danas ide i live životom, jarane. A? O, brate moj, je. Samo gaz, brate. A? Ništa, jesi javio Ivani, brate, da ti je pauza, jarane. Jesam. E, dobro, super, nek si ti javio Ivani. Ovo sam rekao ti jesam. Pa to, da si ti reskiraš, jarane. Eto, pozdrav zatvor Nispoleta, je. A, pozdrav zatvor Nispoleta, Ivanu, može, brate, može. Evo i od... Evo, brate, i od mene pozdrav, je. To, brate moj, samo miškica. Dobro je. Eto, mola slučke. Onda baš šta dočkuje, ne, pa ćemo čuti. Ajde, brate, ajde, važi, ajde, čao, pa čujemo, brate moj. Ajde, čao, brate. Evo, ekipa, nadam se da ste čuli razgovore između mene Dajđi i našeg brata Adisa. Koliko ovaj klip? Boga mi 24 minute i tamo 4.28, to će biti to tamo. Stajemo na sos i završavamo klip. Ekipa, hvala vam na gledanju ovog videa. Nadam se, evo, da ste uživali u pogledu autoputa, iako sam mislio da će biti racional, ali vjerovatno je racional za 73 km kad se skinemo s ovog. Ovo je autoput, jeste ušlo na naplatnu rampu, brate moj. Znači, ja sad tražim sebi sos, ako mogu gdje da stanem, da skinem onu kameru tamo, da isključim. Nadam se da je položaj kamere dobar, nadam se da ste uživali u pogledu i u video klipu. Ekipa, hvala vam na gledanju. Ne zaboravite, naravno, da se pretplatite na kanal. Ako to već niste odradili i ekipa, vama pretplata ništa ne znači, a meni puno znači. Stoga, ekipa, obavezno bacite jedan lajkić i naravno komentarište video. Komentarište video i samo miške, samo pozitiva. Ćao!